Šta vas je to toliko iznerviralo? Da li ste pregovarali sa Zukorlićem ili ne? To je bila tema. Pa dobro, kako da kažem... U redu je, pa nije u redu. Ne kažem da je u redu pisati laži. Govorim o tome, šta je to toliko izazvalo kod vas? Pa zato što ta lista... Agresiju da sad imate potrebu, pocepate nešto. Ta lista razgovara sa Aidom Ćorović da bude na listi i namerno tog dana izlaze navodni razgovori sa muftijom, a zna se kako su likovi... Kako da kažem, to nije isto kao...